Ovog vikenda na programu je peto kolo prve lige Srbije za žene. Fudbalerke Rada u nedelju gostuju ekipi Majdanpeka. Sa nama je danas Danijela Mirčetić, šef stručnog štaba građevinarki, koja će nam reći nešto više o ovoj samoj utakmici, ali i o prethodne četiri, gde je bilans fudbalerke u nebesko-plavim dresovima bio 2 pobede i 2 poraza. Danijela, dobar dan. Kaži nam, kakva su tvoje očekivanja pred utakmicu koja se igra u nedelju u Majdanpeku? Dobar dan, kao što si već rekla, 2 pozitivna, 2 negativna skora su bila do sada. Okrećemo se sledećoj utakmici. Analizirali smo, kritički smo prišli toj utakmici koju smo do sada igrali i analizirali smo sve naše greške, jer se od porazu se više analizira nego dok se pobedi. U pobedi ne gledamo toliko na naše greške što smo analizirali sada i verujem da nam je dosta značilo, pošto imamo jedan veoma mlad tim i, da kažem, koji tek treba da uči i treba podjednako da prihvate i da nauče kako se iznosi i sa pobedom i sa porazima. Na Banjici su fudbalerke Rada 3 puta igrale pred domaćom publikom, 2 poraza i možda ključna poraza ove sezone su upravo bile od vodećih ekipa na tabeli, a to su Kolubara i TSC, koji konkurišu za ulazak u Superligu Srbije. Pa generalno što se toga tiče, imali smo i mi naše šanse. Mogu reći da smo malo u grču ušli u te utakmice i da devojke nisu mogle da iznesu sav taj strah i sav taj pritisak koji je bio trenutno na njima. Nadam se da smo dosta iz toga naučili i idemo, okrećemo se sada utakmici koju igramo u Majdanpeku i nadam se pozitivnom učinku u Majdanpeku. Dosta je mlada ekipa, otišlo je nekoliko iskusnih fudbalerki i priključene su devojčice iz omladinske škole, da kažemo, koje su već sa 15 godina istekle pravo nastupa za seniorski tim. Tako je, to je naš najveći uspeh i iz utakmice u utakmicu vidimo da baš te devojčice koje su dugo godina sa nama i koje su počele od, da kažem, malih nogu, dosta znače ekipi, dosta se bolje bore za taj grb koje predstavljaju i za klub koje predstavljaju i nadamo se da će ove sezone i naredne igrati u još bolje i dati sve od sebe. Da li ima nekih devojaka možda koje neće biti u protokolu, sve su zdrave, nema kartona? Što se toga tiče, nadam se da ćemo ovu utakmicu biti kompletne i da idemo sigurno na Majdanpek sa najjačim sastavom i nadam se bodovima u Majdanpeku. Da li to znači da se sprema neko iznenađenje? Pa iznenađenje sigurno. Što se toga tiče, očekujemo da donesemo ta 3 boda na Banjicu i da slavimo pobedu. Želim vam puno sreće. Hvala. Idemo da igra šare, United Fonseca.